Hoćeš u tim, bit ćeš i ti jedna od nas. Wings, neka ruke spoje se, moć i snaga zajedno, tako mnogo jače smo. Wings, jedan osmeh može sve, zato smej se, menjaj svet, tako jače smo za let. Leti s nama. Hoćeš u tim, bit ćeš i ti jedna od nas. Dobra energija magiju stvara, tako počinje zvezdani sjaj. Neka sja kada letim kroz vreme i snove, ja tada dobro znam da život ima boje. Koje dobro stoje Wings, neka ruke spoje se, moć i snaga zajedno, tako mnogo jače smo. Wings, novi klinci u kraju tvom, nađi moć u društvu tom, leti s njima slobodno. Gledaj sada Wings, ta magija Wings, mašta i ti ako znaš, sa nama je tako lako, ti samo reci Wings. U Alfiji se održao bal vila i majstora magije iz Crvene fontane. Trix nisu propustile ovu priliku da pokušaju još jednom da ukradu Stelin magični prsten. Jedino Bloom, koja se prvi put pretvorila u vilu, može da ih zaustavi. U međuvremenu specijalna veza se razvila između Brendona i Bloom. Močvara. I kao što sam rekao, današnja vežba će biti malo teža. Profesore Paladijum, ujeo me komarac. A da, blizu smo močvari. I to je samo komarac, nije ništa strašno. Pogledajte gde me je ujeo. Pa mislio sam da budem kratak i da pređem na stvar. Jadni profesor, ne bi trebalo da ga tako gnjave. Da ima više samopouzdanja, ne bi ga zadirkivali. Dobra vila mora da sluša šta joj priroda govori. Današnji test će proveriti vaše veštine. Podeljene ste po grupama, što znači da možemo da počnemo. Imate 3 sata na raspolaganju da izađete iz crne močvare i da dođete do mračne šume, bez korišćenja magije. Zapamtite, slušajte prirodu i pratite njene savete. Ovo mesto je potpuno odvratno. O da, draga. Ovo blato je baš nezgodno. Ne znam, devojke, da li vam je jasno da smo do kolena u onome što ja zovem problematična bara od blata. Dobro, devojke, u zaklon. Ja ću ovo rešiti. Ne, Tehna, nemoj. Moramo da slušamo prirodu. Nešto miriše. Šta je to? Rekao je da slušamo, a ne da mirišemo. Miriše na gas. Brišimo odavde. Okej, da vidimo. Jedna varnica i bile bismo spržene. O da, mnogo smo rizikovale. Posebno ti, Tehna. Poslaću ti račun za novu uniformu. Napokon slobodne. Poludeću od ovih predavanja. Nat, ti glupi džine, gde si? Ovdje sam! Mogu li sad da izađem? Ukočio sam se. Pusti ga da izađe, Darcy. Kakav smrad! Možda nisam trebao da jedem onaj grašak. Bez obzira na grašak, Ned, ti uvek mirišeš loše. Moramo da mu pronađemo mesto sa boljom ventilacijom. Moraš biti pažljiviji, Nat. Niko ne sme da zna da si ovde. Školska pravila su jasna kad su u pitanju zveri, životinje i drugi ljubimci. Kao što rekoh.
Moramo biti pažljive. Već smo prekršile jedno pravilo tako što smo neopažano izašle sa časa. Ali mi smo veštice, zar ne? Tu smo da bi kršile pravila. Ti, da li si zaboravio da iskoristiš telepatiju i pošalješ poruku ili si želeo da svi saznaju za nju? Prostite mi visosti, ali imao sam hitnu poruku i krio sam se blizu škole Crvena fontana, kao što ste mi rekli. I čuo sam da mađioničari dovode mog zarobljenog trola u Magix i da će ga predati policiji i onda će ga odvesti u zatvor. kakva beskorisna zver. Nije čak mogao ni da uzme Stelin čarobni štap. Kad smo već kod toga, uhvaćen je u kući one zemljanke Bloom. Ako ga budu ispitivali, sve će priznati. Reći će sve o nama i bit će mu u nevolji. Opušteno, Stormy. Evo kako ćemo to uraditi. Oslobodit ćemo trola, iskoristit ćemo njegov put u Magix i rešit ćemo ga se zauvek. Znaš, Sky, imam čudan osjećaj. Kao da će se nešto čudno dogoditi. Nešto dobro ili loše? Ne znam, nešto. Opušteno, momci. Kao što vidite, imam potpunu kontrolu nad ovom letelicom. Stvarno? Nego šta? I ne zaboravi da sam ja kapetan. Šta se događa? Sve je okej, zarobljenik je miran. Izgleda da sam prerano to rekao. Šta je to bilo? Dolazi sa spoljašnje strane, nešto je tamo. O čemu to pričaš? To je nemoguće! Senzori ne očitavaju ništa. Vidite, letelica Crvene fontane. Hajde da vidimo. Požurite, možda im treba pomoć. Dobri ste, momci. Zar to nije očigledno? Svi smo prilično dobro, hvala. O ne. Gde je trol? Pobegao je. Šta? Trol? Ne. Prebacivali ste trola i pustili ste ga da pobegne? Nismo nikoga pustili. To je bio nesrećan slučaj. Izgubili smo kontrolu i... Mehanička greška. Kako god, ne morate da brinete, ima lisice. Riven, vidi šta sam pronašao u blatu. Kako se to dogodilo? Šta vi devojki tražite ovde? Na zadatku smo. Onda se vratite na zadatak i nemojte ništa da brinete. Prepustite to majstorima. O, stvarno, majstori će doći ovde. Kada? Pa ovde smo, smešna devojčice. Ono što Riven hoće da kaže je da je bolje da se vratite u Alfiju dok mi hvatamo trola. Nije mi potrebna vaša pomoć, visočanstvo. A ni vi ne morate da nam govorite šta da radimo. Pobrinut ćemo se za ovo same. Radite ono što morate, ali nemojte reći da vas nismo upozorili. Idemo, momci, bacimo se na posao, moramo da uhvatimo trola. Pa šta ćemo sad? A da krenemo za njima i pomognemo im da uhvate trola. Ne, mislim da to nije dobra ideja. Mislim da bi trebali da se vratimo zadatku koji nam je dat. Svi znamo tog trola, on je divlja zver. Sky i ostali bi mogli da imaju veliki problem. Okej, ako svi tako mislite. Pa jedna stvar je sigurna. Nešto se čudno ovde dešava. Da li ste primetile rupu na avionu? Avion je pogođen u letu. Znači, neko je pomogao trolu da pobegne. Bojim se da si u pravu. U tom slučaju, nemamo mnogo izbora, zar ne? Udarac je isključio stabilizator. Onaj koji isključio stabilizator pomogao mu i sa lisicama. Ali zatvoren su vidovnjačkom bravom. Za otvaranje su potrebne specijalne moći. Hej, devojke, pogledajte ovo. Trolovi otisci, primećujete nešto? O, da, ima nogu veličine preko okeanskog broda. Velike noge koje ne ostavljaju otisak. Pogledajte, postaju sve manje vidljivi i na kraju nestaju. Ali zemlja je mekana, kako to objašnjavate? Kao da je ultrasoničnom brzinom izgubio kilažu. Izgleda kao da je trol pronašao način kako da lebdi. Pa ovo zvuči kao magija letenja. Da, ali trolovi ne poznaju magiju. To znači da mu je neko pomogao. Nastavimo oprezno. Ko zna šta se nalazi u močvari. Hajde, devojke.
Pronaći trola u močvari je teže nego što sam mislila. Može biti bilo gde. Ova tišina plaši. Močvara apsorbuje svaki zvuk. To je dobro. Tišina može da pomogne. Da slušamo glas prirode. Ne opet, ja ne čujem ništa. Pa, da li te majka priroda daje neke sugestije? Počela bih odavde. Zašto? Šta je tamo? Ni meni se ne ide tamo, ali... Stvarno osjećam da je to pravi put. Da, i ja osjećam isto. To jeste pravi put. Hajde, ovuda. Nadam se da nećemo zažaliti. Hej, ove grane su žive! To je nemoguće, Riven. Jedan oblik života ne bi preživeo ovde. A zašto ne? Zato što nema ničeg što bi životinje jele. Da li si 100% siguran u to? Jesam, ali počinjem polako da sumnjam. U pomoć! Ne pravite buku. Prepoznajem ove biljke. To su tihe mesožderke. One mrze buku. Stvarno? Teško mi je da u to poverujem. Vidiš? Ništa se ne dešava. Ne mrdaj. Ja, Stela. Mogla bi da pokušaš da ćutiš malo? Pomoć! Prestani da vičeš, Timi. Ne mogu da razmišljam. To ste znači? Nastavite da šapućete. Ne želite da remetite proces varenja ovih biljaka. Budite malo tiši, glupani. Sve je u redu, biljčice. Možeš da se opustiš. Drago mi je što te opet vidim, Bloom. Sad možeš normalno da pričaš. Nismo više u opasnosti. Mislim da treba zajedno da potražimo trola. Šta mislite o tome? Pa, ja se slažem. Odbijam da idem sa vilama. Onda si sam, druže. I ako nađeš trola, obavezno nam javi. Kao prvo moramo da čuvamo vile, a onda imamo i trapavog Timija. Riven, sad si preterao. Ti si samo potrčko princa Skaja, Brendone. Zašto mu još i ne počistiš štalu? Vređaš me, Riven. Pa, šta ćeš da uradiš povodom toga? Izbacit ćemo te iz tima, druže. Jel to jasno? Dobro, hajde da pronađemo trola. Ovo izgleda dobro. Hvala. Wow! Znam da zvuči glupo, ali ovo busanje se mrda. Ja mislim isto što i ti. A možete da prestanete da mislite, zato što se stvarno pomeraju. Šta se dešava? To je vrtlog. Moramo da izađemo odavde odmah. Hvala, Sky. Pažljivo, nemoj da upadneš u vodu. Upašćemo u vrtlog. Riven! Držim te! Polako, Riven! Ne puštaj me! Držim te, neka mi neko pomogne. Ne mogu više da izdržim. Hajdemo, društvo. Moramo da uhvatimo trola. Već smo dosta vremena izgubili. Pronašli smo ga. To je Amril. Vile u Alfiji su u opasnosti.
Devojke su u klopci. Moramo nešto da uradimo pre nego što trol pokuša nešto. Moramo biti brzi i efikasni. Broj 1. Pronađite način kako da ometate trola. Nadam se da tvoj plan ima i broj 2. Naravno. Brandon i Timmy će ga uhvatiti, a Riven i ja ćemo mu onda staviti lisice. Da li neko ima primetbu? Dobro, hajde idemo. Hej, ti siledžio, sećaš na se? Dođi i uhvati nas, Stupane, hajde! Hajde, brzo! Šta toliko čekaš? Stavimo lisice! Lakše je reći nego uraditi. Požurite malo, momci, ne mogu više da izdržim. Super, opet smo ga izgubili. Kako dobar potez. Znači, vi ste majstori magije, a? Majstori za šta? I to nam je hvala. Brandone, A, ti si. znaš, bez obzira što si izgubio trola, ono što si uradio tamo bilo je baš lepo. Hvala ti, Bloom. Ali znaš da to nije istina. Spasili ste one nezahvalne vile od trola. Znaš, Bloom, tvoje drugarice nisu mnogo pogrešile. Mi nismo majstori magije, mi smo gomila početnika. O, ali... Jedino što dobro radimo zajedno je raspravljanje. Aha. Nemoj mene da kriviš, Sky. Kod Timija su bile lisice. Šta? Kod tebe su bile. Kod mene? Sada je dosta. Ako ne budemo bili tim, nikada nećemo uhvatiti trola. U pravu si. Moramo da budemo zajedno ako želimo da uspemo. Da pokušamo ponovo? Dobro. Imam te. Riven i ja smo sklopili primirje. Više bih volio večni mir, ali i ovo nije tako loše. Znala sam. Moraš da naučiš da se opustiš, Stormy. Sve je pod kontrolom, okej? Ali možda si izgubio. Nemoguće. Kad trol nešto nanjuši, ne može da se izgubi. Možda se zaglavio u živom pesku. Ali naša antigravitaciona magija, ona bi ga sprečila da tone. Šta ko je zbog toga izgubio trag? Ali ja nikad nisam napravila plan koji nije uspeo. Bedno stvorenje. Ha? O, vidi ko je došao. Napokon, uspeo si. Dale smo ti slobodu. Obavio si svoj zadatak i sada te moramo vratiti u zaborav. Zbogom, trolu. Naša tajna nestaje sa tobom. Zadatak izvršen. A sad, vratimo se u mračni toranj. A sada šta čujete? To nije zvuk, to je više osjećaj. To ne možeš da čuješ. Moraš da osjetiš. Odlično. Onda je ovo pravi put. Opušteno. Naučila sam da je u ovakvim situacijama Bloom nepogrešiva. Došli smo do kraja puta. Ali ovde nema nikoga. Ne znam šta da kažem. Ne osjećam ništa. Osjećam neku negativnu energiju u ovom delu močvare. I ja osjećam. Kao da je neko bacio čini. Neko je upotrebio čini da trol nestane. Prvo su mu pomogli da pobegne, a onda su mu pomogli u močvari da nestane. Ali ko bi tako nešto uradio? Šta si to pronašla, Bloom? Nisam sigurna. Možda grešim, ali ova pera mi deluju poznato. Da li znate šta je? Ajsina patka. Kakve veze ona ima s ovom pričom? Nisam sigurna, ali bih stvarno htela da otkrijem. Pa
Ako nemate ništa protiv, mi moramo da idemo i želimo vam puno sreće. Ne brinite, potpuno vas razumemo. Ćao! Vidimo se! Posmatrao sam vas danas na vežbi. Iako ste došle poslednje, stvarno sam zadovoljan sa vama. Šta? Pokazale ste hrabrost, inicijativu i velikodušnost. Podjednako dobro ste se pokazali u donošenju odluka, pa sam hteo da vam kažem da je ovo bilo samo probno vežbanje. Nije fair, sve smo to uradile za džabe. A nisam rekao za džabe, gospođice Amril. Neki su dosta toga naučili danas. Misija je bila potpuna katastrofa. Tačno je, izgubili smo trola. Ali ovo je bilo sjajno iskustvo. Tačno, prinče Sky. Po prvi put u životu sam se osjetio kao deo grupe. Nego znate šta, pravi tim majstora magije se rodio danas. Slažem se. Društvo, učinite mi uslugu. Prekinite da me zovete prinče. Osjećam se staro. Stella, jesi li budna? Da. Sve okej? Da, Bloom, laku noć. Laku noć, Stella. Laku noć, Sky. U sledećoj epizodi veštice neće odustati jer žele Stellin magični prsten po svaku cenu. Veliki izazovi tek predstoje za Winx. Da li će biti dovoljno jake da izdrže sve ovo?